Moje ime je Milutin Živanović, angažovan sam kao saradnik u nastavi na predmetu financijsko računovodstvo. Pre nego što budete čuli i saznali šta je to računovodstvo i čemu ono služi, voleo bih da razmislite koja je vaša prva asocijacija kada se spomene računovodstvo. Voleo bih da zapamtite vaš odgovor, dakle šta je bila vaša prva asocijacija na pomen računovodstva do našeg sljedećeg susreta na nekom od časova vežbi. A do tada prosto voleo bih da vam predstavim rezultate jednog istraživanja, odnosno jedne ankete koju sam sproveo među populacijom koja nema ekonomsko obrazovanje, pa da vidimo šta su oni odgovorili, koja je to njihova prva asocijacija kada se spomene računovodstvo. I vidjet ćete, rezultati su zanimljivi, ali opet donekle i očekivani. Naime, više od polovine populacije je reklo da računovodstvo poistovećuje sa knjigovodstvom, odnosno da su ta dva pojma sinonimi. Jedna trećina je odgovorila da je prva asocijacija na računovodstvo kancelarija puna registara, puna papira i ljudi koji po ceo dan listaju te papire, evidentiraju neke brojke, prave kalkulacije, analiziraju neke izveštaje. Jedan manji deo je rekao da ne zna prosto šta je računovodstvo i da nema predstavu o tome, ali da su prosto čuli da je računovodstvo nešto što je bitno, da je to nešto što svako preduzeće treba da ima, da je to posao koji je težak, ali koji je dobro plaćen. Samo mali procenat ispitanika je zapravo rekao da je računovodstvo jedan informacioni sistem koji pruža bitne informacije o preduzeću i o njegovom poslovanju. E sad, šta je od pomenutog tačno, šta nije tačno, šta je suština računovodstva i koje se značenje krije iza tog pojma, saznaćete na časovima predavanja i vežbi, a do tada ćete dobiti neke osnovne informacije o samom računovodstvu i o samom predmetu od profesorke Kate Škarić-Jovanović i od asistenta Siniše Radića. Poslednji odgovor koji su dali ispitanici u anketi koja se odnosi na to šta je računovodstvo je zapravo tačan. Ipak čini se da treba budućim ekonomistima objasniti zašto je potrebno da svi studenti ekonomije slušaju računovodstvo. Dakle, i oni koji ne vide računovodstvo kao svoju profesiju. Postoje makar tri razloga zbog kojih je to nužno. Prvi, izučavanje računovodstva, finansijskog računovodstva na prvoj godini, treba da studentima pruži znanja na bazi kojih će oni razumeti poslovanje preduzeća. A veliki broj studenata koji dođe na prvu godinu čak nikada nije ni ušao u preduzeće. Dakle, to je prosto jedan početak učenja o preduzeću kojim će se oni čitavog života u svojoj profesiji baviti. Drugi važan razlog je taj što je nužno da studenti ekonomije, bez obzira na to koji posao radili u preduzeću, umeju da pročitaju informacije koje računovodstvo kao važan deo informacionog sistema preduzeća generiše. Dakle, morate umeti da razumete izveštaje, da izvedete prave zaključke iz tih izveštaja da biste mogli doneti dobre odluke. Dakle, kvalitet odluka zavisi ne samo od kvaliteta informacije koje računovodstvo daje, nego i od veštine onoga ko te informacije koristi. A ta veština je od suštinskog značaja za vaš uspeh u profesiji. I konačno, budući da ćete biti u prilici da donosite odluke, da kreirate pre toga informacionu osnovu, dakle, da birate podatke na bazi kojih će odluka biti doneta, morate znati koje to informacije računovodstvo može da vam obezbedi. Dakle, šta možete tražiti od računovodstva. I to su, po mom uverenju, tri važna razloga zbog kojih je vredno truda da savladate materiju koja se u tom predmetu prezentira i da na taj način stvorite osnovu za izučavanje mnogih drugih predmeta na ovom fakultetu. Poštovane buduće kolege, moje ime je Siniša Radić. Nakon mojih prethodnih kolega sa predmeta, ja samo mogu da vas pozovem, da nam se pridružite, da dođete da se bolje upoznamo. Mi ćemo se sa svoje strane truditi da vam maksimalno pojednostavimo i približimo ovaj predmet, da ga učinimo interesantnim i da učinimo da ostanete motivisani tokom celog semestra, a da ovaj predmet i studiranje na ovom fakultetu vam bude interesantno i ostane u sećanju kao jedan od najlepših perioda vašeg života.